Osnovnu školu Vladislav Savić 1 u Pasjaku pohađa 10 učenika, a mobilijer koji su dobili od gradskog odbora SPS-a i kompanije Dunav upotpunit će im nastavu fizičke kulture i van nastavne aktivnosti. U ime učenika i nastavnika zahvalila se direktorka škole Desanka Šljivić. Ja bih iskoristila priliku pre svega da se zahvalim Gradskom odboru Socijalističke partije Srbije, mesnom odboru SPS-a u Pasjaku, donatoru takođe Dunav osiguranju za ovako radostan dan našoj deci u Pasjaku. Ovo je za decu veoma veliki i lep trenutak. Znači će mnogo ne samo deci nego i meštanima. Ja sam sigurna da će deca raspust provesti u ovom prostoru koristeći klackalice, ljuljaške. U ime mesne zajednice Pasjak, Verkan Gvozdenović. Gradski odbor Socijalističke partije Srbije je u saradnju sa Dunavom osiguranjem deci obezbedio ove klackalice i ove tobogane. Gradski odbor Socijalističke partije Srbije želi deci da se provedu ovde lepo, da uživaju u ovom lepom prostoru. Zahvalnice za unapređenje nastave i dugogodišnju saradnju uručene su Gradskom odboru SPS-a, kompaniji Dunav, Kulturnom centru Kruševac i pojedincu Miroslavu Simiću.